Stariji ljudi su često nepravedno smatrani za beskorisne, ali i stari hoće da žive, žele da budu korisni i društveno aktivni. I ove godine Centar za socijalni rad Stara Pozdava mesec oktobar posvetio je starijim ljudima. U okviru programa Starima s ljubavlju priredio im je brojne sadržaje. A da li se s ljubavlju i poštovanjem ophode Pazovčani prema starijim? Mladi, super. Samo da nastave tako. Na primjer, ustanem u autobusu kad stariji, kad vidim da stariji stoji, ako nema mesta ustanem, ustupim mesto. Kako gde? Kako ko? Pa ja mislim da ipak imaju ipak neko razumevanje prema starijima. Ja poštujem, u svakom slučaju. I komšiluku i ovako. Nikako. Slabo. Današnja omladina ne poštuje starije, ni u jednom smislu. Danas u ovo vreme nema toliko poštovanja prema starijim osobama. Pa ima ko poštuje, ima ko ne. Kako ko? Odlični, za babu odlični, za mene, lično za mene. Odlični. Poštuju vas? Poštuju. Neko poštuje, neko ne poštuje. Zavisi od samog čovjeka, od bića. Ni deca, ni mladi ljudi nisu vaspitani za 21. vek da poštuju starije i bez obzira starije. Svakog treba da poštuju. To je kućno vaspitanje. Programi koje organizuje Centar za socijalni rad održavaju se u klubu za dnevni boravak u Gradskom parku, a poslednji pod nazivom Mića i prijatelji biće narednog utorka kada će umetničko veče za starije prirediti lokalni glumac i recitator Milan Dudić.